svima ljudi, danas ćemo opet igra Hunger Games. Pure me ubio u prošloj epizodi kad sam imao Iron Sword i to još ne mogu skontat, a on je imao Wooden, a ja Iron i on je mene ubio. Dobro, ovo je druga epizoda, ovo ćemo opet praviti, da pobjedimo. I u prošlu smo ih dosta ubili, ne se nećemo dati koliko. Proradio mi je kompas. Jedno mi se nije ti uopće vrtit. Postoji na jednom mjestu. Sad se proradi. Brate, ko smije sad na mene? Dođi dođi, Grčko, dođi. A koja je daljina? Dođi Grčko. Idemo odmah da imamo jedan kill, pa da ako nađem enštable da mogu enštat. Čekaj, a dobro, kad se tebe, a ne znam koji ću. Idem tebe. Zašto me ti lupaš lukom? Imaš da me ubio sa lukom. Eno ga neko, ovo ima dobar armor. Ej, ožićam. Tebe moramo biti. Tebe niko ništa ne pita, je loš umrt ili ti neš umrt. Tebe se treba, ti imaš super odijelo. Tako, ti ideš na prvo, na drugo, na treće, na četvrto. Ja ti išli tuda. Ne, ti bi mogo na drugo. Tako, idem gore. Ej. Šta je? Možeš mi dati keks? Dođi vamo. Ne mi daj tvoj keks. To ću mi dati. Pa neće ja. Ne treba kapa, ne treba. Sad sam zaba iskoristio. Zadržao si me. Što ti radiš? A keksić mi nisi dao. Daj mi keksa. Keks mi treba. Treba mi tvoj keks. Iako imam 13 keksića. Tvoj keks. Sad sam uzeo tvoj keks. Da mi je enštable. Ono je dobar. Dođe. Izbacio šaj tebe. Odi u guzicu. Ubit će me. Beži. Iđi u pizmetar. Braću, još jedno sam odmah umro. Sad moram čekat. Da. Onda idem The Bridges. I to pustim. Ajde brže. Nema Azektima, ali ovaj... Ajde dobro, Azekt je moja omiljena mapa, to je najčešće. Ajde dobro. I skupljam za Beatmaster, ovoga za Kera, to mi je super, znači bože. Sorry. Ajde se zezam. 366 je samo. Ajde probam onu vodu. Nema vode. A imaš čorav. Može se. Idemo. Ej, i ti ćeš sa mnom. Dobro je, idemo na jednu veliku. Come here, my brother. My brother. Neće imati vode. Ovo ću još ispasti. Gotovo. Nema više vode. Suspro vodu. Gigi. Come here, my brother. Gore. Evo ga, idete go. Ima omiljena mapa, nemoj da niko tamo ide, ubit ćemo sve. Idemo. Ajmo neko prati, ne prati, telefona. Evo vidim chest, ovaj i onaj. Ostavit ćemo vidim kapu. Evo, treba sam prvo po ovaj. Ali uzet ću jednu i drugu. O, brate, idem tamo. Idem tamo chest. Idi u kulinaču.
Mač mi treba. Aje, sam ti. Možda si baba. A to je štap. Ej, moje drvo. Baš. Ne, ništa. Mogu zgajati. A mač. Tan. Pa vidiš što imam mar? Hajki ti pa... Čekaj, ti dole. Imaš kuju. Ne, ja baš padam kod njega. Ali nemoj tukat. Ne tukaš. Baš odmah. Baš. Nemoj! Da si glup. A daj mi oružje. Dobro, daj mi jela, ali sad oružje bi. Ode! Pa ima u ovoj igri oružje. Evo, oružje. Ja ne vjerujem da nisam ih našao oružje. Još nisam našao oružje. Nisam našao oružje. I nisam još našao oružje. I još ga nisam našao. I onaj čest će sad nestati. I ja još nisam našao oružje. I ja trčim po onaj čest. Dobro, jebi ga ono jeste. Ha, fuck, ja mislim vama prolaze dalje. A mač? Nemam. A vidi di ko je tebe tamo popeo? Ko zna šta, garot ništa nema, plovično. Kako ti došlo? Pa gdje su ono? Ovo sam ja otvorio kad sam begao od onoga. A nisam. Aj, hvala Bogu i to još ovo. Pa kaj mi animacija imaš? U prvom kovčegu. Hvala Bogu. Men dosadilo igrat. Meni je dosadilo bez pađa. Zašto nisam pojel supu? Gdje je supply? Tam. Ravno. A gdje se mogu popet? Ja ne mogu spavat. Dobro, nije vreme za spavanje. Kako će se popega? Aha, imaš u stepenice. O čem služe stepenice? Pa zašto ja? D. King i Ali. Ej, to je moj prijatelj. Da, sad idem samo po spadru. Eno ga. Sam prvi? Nisam. Jesam! Ajej! Nisam. Marš! Dole! Jo! Ja sam ga otvorio. Ima još neki problema, ja sam ga otvorio. Ima problema, ja sam ga otvorio. Moglo bi se negdje otići shiftovat, sad da se spremam. Ono prati ko moj ozor.
Dođi Grčko. A to me sve prati. O, majke ti. Koja sam supply drop otvorio. Hoće to biti full iron? Hoću. Hoćeš, dobro. Neš, daleko. Ja sam full iron. Da mi treba bolji sword. Dođi Grčko, ajde. To iron sword. To mi treba. To. I Betty! Za one koji ne znaju, Betty je Diamond X. Evo sad sam shiftom da se oporavim. Ti imaš šta bolje. Ma Jess ima tež bolje od... pa tamo ja ne ima Diamond X. Sve ne pokupio. A ne tebi je samo Diamond. Super. Ne mogu kupiti što nisam. Super sam pokupio zadnje. Što odemo? Ja ću pobijediti. Ja imam neki osjećaj da ću pobijediti. Ali moram promjestiti neke stvari. Tako. Eno ga neko. To. Aleluja. Mogu. Ovo je jedan odemo. Nije, samo jedan lik ostao. Šuti. Evo ga. Šta? Zašto je smjela? Dobro, Luka. Pita li koliko je stalo srce da... 4... GG. Dobri smo. To je to, ljudi, evo, pobjedili smo. Pozdrav!